Kada kažete kamilica, uvek mi je na pameti taj latinski naziv matricaria hamomila, znači nešto vezano sa majkom i nešto nežno kao majčin zagrlja, je li tako, i majčina ruka na kosi. Dakle, na šta vas asocira kamilica? Zašto pijete kamilicu? Da li radi uživanje ili kad vam nešto fali? Tako je, kamilica ima izuzetno lep ukus, miris, tako jednu prijatnost daje kad je pijete, opuštajuće deluje. Ali uglavnom je koristimo kada je u pitanju stomak, zagreva želudac i kada je neko loše varenje pa imate utisak kao da vam je hladan želudac i nema dovoljnu temperaturu da bi varenje moglo da se obavi, onda posegnemo za kamilicom, ona će nas zaštititi od raznih upala, omogućit će lakše varenje, pomoći će čak i kod gastritisa. I evo, kombinacija kamilice i hajdučice, dakle hajdučke trave, bit će dobra stvar za probleme sa varenjem, sa gastritisom, sa stomakom. Takođe, čir na 12-palačnom crevu, kao i na želucu, takođe može da se smiri uz pomoć kamilice. Dalje, protiv hroničnih zatvora i hronične opstipacije i protiv tih muka koji danas ljudi mnogo imaju, deca pogotovo, dakle za bolju peristaltiku creva, kombinacija kamilice i lana je odlična. Nemojte zanemarivati lan, to je jedna odlična biljka koju treba da koristite svakodnevno, bilo samleveno, a za čaj koji je za bolju peristaltiku creva, nemojte mleti. Znači, onako, celo zrno neka pusti svoju sluzavost koja je neophodna za bolji rad creva. Jer ta sluzavost hrani naše bakterije, dakle, tu crevnu floru koja se nalazi u našim crevima. Često se primenjuje kod dece kamilica i kada dete ima tegobe sa redovnim pražnjenjem creva, pogotovo bebe, mogu da imaju te probleme, mogu da imaju grče u stomaku, uvek se daje kamilica. Znate kako ona nežna, da može da se daje i bebama. Tako da nemojte to da zaboravite, ne mogu svi čajevi da se daju bebama, ali evo kamilica može. I ona je jedna biljka koja ima nežan ukus, koja ima nežno dejstvo, ali koju treba da pijemo 7 dana, bez prekida ako imamo neki problem. A onda treba da se napravi pauza. Dakle, kamilica nije biljka koju treba da pijete svakoga dana bez prekida. To imajte na umu. Dakle, kod dece postoje i drugi čajevi i druge kombinacije, ali sad govorimo o kamilici, recimo kamilica, kim, pa čak i malo valerijane ako su grčevi kod beba preveliki, daje se. Dalje, kod bolnih mesečnih ciklusa, kod upale jajnika, vrlo je čest slučaj da se kamilica nađe i kao monokomponentni čaj za lečenje upala jajnika, a i u raznim mešavinama. Zašto? Zato što kamilica ima antibiotska dejstva i vi ne smete da preterate ni u količini sa korišćenjem kamilice, jer može da da iste one nuspojave kao što daje antibiotik. Znači, imajte na umu da treba da se pridržavate one recepture. Ja vam predlažem da kupite kamilicu ili da je naberete ako je ima negde ovde, i da tu suvu kamilicu koristite. Nemojte onu kamilicu koja je u niti bilo koji drugi čaj koji je onim filter vrećicama. Zašto? Zato što tu on izvetri i nije baš u nekoj velikoj količini i vi čaj kada razdrobite i napravite od njega prah, onda on nema
zašto nema toliko dejstvo? Zato što on će da izvetri. Onog momenta kad ste ga razdrobili, on već počinje da isparava i nema taj uticaj. Imaće uticaj, na primjer, ako vi imate suvu kamilicu kod sebe, pa u ključalu vodu vi izdrobite tu biljku i stavite, to je odlično. Ali ako je vi izdrobite danas, a koristite za mesec dana, na primjer, ili za 10 dana, ona će već da ima manje dejstvo. Zato imajte na umu te neke sitnice koje su veoma bitne. Kamilica zbog tih svojih antibiotskih svojstava, dakle dezinfekcionog dejstva, ima protivupalno dejstvo. I kada je u pitanju epitel kože, dakle kad je ovaj suvi epitel u pitanju koji se nalazi s polja na koži, i kad su vlažni epiteli u pitanju, kao što je sluznica, usne duplje, želuca, vagine, debelog creva i tako dalje. Tako da kombinacija kamilice i žalpfije biće odlična u toj protivupalnoj kombinaciji. Kada je lečenje kožnih oboljenja s polja u pitanju, onda utiče na zarastanje rana. Ne znam da li ste čuli da ljudi koji, recimo, ujede ih komarac i naprave ranu od toga, da posle toga ispiraju kamilicom. A da ljudi kojima se upale desni zbog možda neke jake hrane ili zato što je pao imunitet ili nedostatak C vitamina, pribegavaju ispiranju usne duplje sa čajem od kamilice. Znači, imajte to na umu i nemojte odmah da posegnete za lekovima. Probajte prvo sa ovim sredstvima. To su lekovita sredstva. To su takođe lekovi na svoj način, koji imaju svoje doze i koji lako mogu, kad jednom probate koja količina vama odgovara, onda ćete lako to da koristite. Dalje, kada su upaljene tetive u pitanju, danas svi radimo sa kompjuterom i dosta radimo sa ovim mišem ili bez njega i stalno nam je ruka u jednom položaju, i ljudi koji rade po 7-8 i više sati za kompjuterom mogu da dobiju upalu tih tetiva, i to je jako bolno. I tu se baš preporučuje da se napravi to ulje od kamilice. Ulje od kamilice lako možete da napravite, znači napunite flašu sa procvetalom kamilicom, prelijete je sa uljem i pustite jedno mesec dana da ona ispusti svoja sva ta korisna svojstva u ulje, i onda procedite i mažite, vidjet ćete, jako, jako dobro deluje. Naravno, upaljene tetive mogu da budu ne samo na ruci, nego i na drugim delovima, zglobnim delovima tela. Naravno, i kada ste mnogo radili, pa vas bole mišići od umora, od posla, zatim reumatični problemi, znači ima i to analgetičko dejstvo. Zatim, protiv prehlade, a protiv alergijskog rinitisa, protiv raznih gripoznih stanja, dobro je da se inhaliramo sa nekim eteričnim uljem kamilice. Možete da pijete čaj od kamilice, takođe kad imate te probleme sa raznim infekcijama. Pri tome ona i obara povišenu temperaturu, tako da je na svaki način kamilica dobra kada ste prehlađeni. Znači, jedna naučna studija je pokazala da ljudi koji su ujutru pili kamilicu umesto, čaj od kamilice umesto kafu, oni su odlazili na posao i tamo su mnogo bolje podnosili stres i imali su manje povreda na radu. To je interesantna jedna studija, to je dakle čaj koji se pije naštinu, pa eto, probajte ujutru, naročito kada imate neki stres i koji vas očekuje i neki napor i znate da će vam trebati dosta snage da to prevaziđete, popijte ujutru kamilicu. Znači, nemojte odmah posezati za nečim što će vas razbuditi, jer to što vas brzo razbudi, kao što je kafa, brzo će vas i ponovo vratiti u jedan umor i jednu letargiju. Kamilica, kad je pijete, ima jedno umirujuće, divno dejstvo. Ona divno miriše. I taj sam miris deluje umirujuće. I koristi se naravno protiv svih nervnih uznemirenosti, razdražljivosti, psihičke iscrpljenosti, čak glavobolje. Naravno da ublažava i stres, jer nam pomaže da se lakše nosimo sa stresom. Stres je
dođu na posao dvoje ljudi i jedan sve lako prolazi, a drugome sve smeta. Znači, ima tu neki razlog. Jedan od razloga može da bude loša ishrana, a drugi od razloga može da bude sama genetička podloga te osobe i tako dalje, ali hajde sebi da pomognemo i da proverimo da li to stvarno deluje tako na nas. Kada deca naša idu na neke važne ispite, polažu ili možda mi sami teško podnosimo ta njihova polaganja, hajde da probamo sa kamilicom. I evo jedan odličan recept koji ću vam sada dati. Mešavina kamilice, 3 supene kašike, valerijane, 2 supene kašike i kima, 5 supenih kašika. Skupite to i stavite u 1 litar vode. Dobit ćete, znači, u 1 litar ključale vode, neka odstoji bar pola sata, i procedite to, dobit ćete jednu odličnu mešavinu, jedan odličan čaj koji će vas smiriti i pripremiti za dan. Naravno, kada je ispijanje čaja u pitanju, nikada ne smete da ga pijete tako kao što možda vodu pijete kad ste žedni pa nakrenete čašu i pijete jako puno vode. Znači, ne, čaj se pije gutljaj po gutljaj, napravi se, pa se, ako ste kod kuće, pijete pomalo, ili ponesete sa sobom pa pijete pomalo između obroka. Znači, nemojte čaj uzimati u velikoj količini da samo što pre popijete, jer može da vam stvori mučninu, može da vam da preteranu letargiju, pogotovo ovaj čaj gde je ova kombinacija, nego malo po malo, kao kad naše bašte navodnjavamo kap po kap, a ne uzmemo sada crevo pa da potopimo biljke, šta bi bilo. Tako tu logiku primenite i kada pijete čajeve. Budite sa ispijanjem čajeva oprezni i odmereni, nikako naglo ništa. Naravno, kamilica je korisna i protiv nesanice, protiv svih tih grčevitih stanja. Znate, čovek kada je u stresu, kada je u nekoj nervozi, on je sav zgrčen, njegovi mišići su napeti. Ako se to dogodi deci, bebama, ja ne znam da li se to sada događa, ali to je bio slučaj kod dece nekada, da su deca dobijala tu vrstu frasa. Da li znate šta je fras? Znači, deca su dobija, to izgleda strašno, dete se ukoči, ukoči se pogled. Prosto, naravno, to nije epileptični napad, ali je jedno grčevito stanje. Dete odmah treba staviti u jednu toplu kupku i dati mu čaj da pije od kamilice, čak ga okupati u čaju od kamilice, u čaju od lipe. Znači, u tim čajevima koji su blago sedativni. Tako da, imajmo ovo na umu, ako imamo takva grčevita stanja, da pijemo čaj od kamilice, dobro će nam doći. Ono možda što će vas i prijatno iznenaditi, a to je da kamilica jača imunitet naš. Dakle, kamilica nije samo prijatnog ukusa, ona jača imunitet i povećava, utrostručava broj leukocita. Zamislite, popijete šolju kamilice i ona vam ojača imunitet i vama i vašoj deci, povećava broj leukocita, dakle one vojne snage našeg imunog sistema koja nas brani i štiti od svih tih uticaja koji mogu da dođu za nas. Zbog toga se kamilica naročito preporučuje rekovalescentima, ljudima koji se oporavljaju od nekih bolesti. I sama ova činjenica što je nauka utvrdila da je kamilica imunomodulator, znači podstiče, štiti naš imunitet na jedan pravilan način. Kamilica je jak antikancerogen. Dakle, to je antikancerogena biljka. Interesantno, ono što je nauka utvrdila da kamilica poseduje antioksidanse koji su antikancerogeni. Jedan od njih se zove apigenin, koji je poznat antikancerogen protiv kancera dojke, debelog creva, prostate, materice. Znači, jačanjem imuniteta jača i naša odbrana protiv uticaja i razvoja malignih ćelija. I najnovije istraživanja su interesantno otkrila još jednu vrstu kancera od koje se možemo zaštititi, a to je danas rastući kancer štitne žlezde. I danas vrlo često vidite da štitna žlezda, odnosno tiroideja, kod mnogih ljudi, ranije je bilo najčešće kod žena, danas je to i kod muškaraca i kod žena. Tako da znam mnogo ljudi koji su
koji imaju tegobe sa tiroideom. I pogledajte ovo, ako biste ispijali čaj nekoliko puta nedeljno, čaj od kamilice, zaštitili biste štitnu žlezdu od problema koje ona ima, od uvećanja štitne žlezde, dakle dobro, povoljno utiče protiv uvećanja štitne žlezde, i ako se pije nekoliko puta nedeljno, znači ne kaže se svakog dana, dakle to je jedno istraživanje koje dolazi od naših suseda Grka, koji su utvrdili da sprečava pojavu kancera štitne žlezde. Vi znate, kada se pojavi bolest na štitnoj žlezdi, počinju oni čvorići da se javljaju, pa to lekar prati, pa da li će ti čvorići da pređu u malignitet, oni se zabrinjavaju, ali evo, nauka je utvrdila da kamilica je dobra i zaštićuje od kancera štitne žlezde. Ako imate te probleme, s vremena na vreme pijte čaj od kamilice, nemojte ga izostavljati. Dobro, ja se nadam da sam vas ubedila da koristite čaj od kamilice povremeno, da biste se zaštitili na mnogo načina, a i za sve ove specifične slučajeve.